prvo sam koristio Urovit kapsule i priznajem da ih nisam redovno pio. A onda mi supruga je naručila komplet, Urovit kapsule i čaj. I rekla mi da su ozbiljni i da redovno pijem. Od tad se sve promenilo, moja je prostata u odličnom stanju, što je i lekar potvrdio na pregledu. Nema više problema sa mokrenjem, ne ustajem noću, ne pecka mi više, pun sam energije. Partnerski odnos sa mojom gospođom je kao nekad, kad smo bili mladi.